10. septembar, Dragan Jaćimović, vođa ekspedicije Manaslu 2008. zapisuje: danas je pauza u bazi, od jutros je u nekoliko navrata padao sneg. Uglavnom smo razrađivali taktiku aklimatizacije pijuckajući čaj u trpezarijskom šatoru. Sortirali smo opremu za visinske kampove koju će šerpasi sutra da iznesu u C1. Tehnika za sada savršeno funkcioniše, tako da od sutra krećemo sa slanjem videoklipova. Zahvaljujući prijateljima ekspedicije, audio i video signal je uvek dostupan svima. Kao što rekoh, planiramo da sutra krenemo u C1 i da gore ostanemo dve noći. Svi članovi ekspedicije se osjećaju odlično i vrlo su raspoloženi. Član ekspedicije Dejan Apostolović istog dana je zapisao: razuman čovek se svesno okružuje ljudima, poslovima i stvarima koje sam bira i za koje veruje da mu prijaju. Ravnoteža u izabranim činiocima života uobičajen je cilj svakog iole svesnog čoveka. Čitav život je neprekidan lanac pokušaja da se takva ravnoteža postigne ili i održi. A ovo je teško, gotovo kao ona zapovest Božja da ljubimo neprijatelje svoje. Neuravnotežen život vodi u fanatizam, asocijalno ponašanje, razvod, depresiju i slično. Vođa ekspedicije ponavlja da vrh penje ne samo fizička utreniranost i psihička snaga, već mozak rasterećen od svakodnevnih i uobičajenih brižnih misli. Razumem i prihvatam. Ipak, ako bi uspeh eventualno popetim vrhom morao da postavim na svoje mesto, onda bi to bilo iza mojih uloga oca, supruga, sina i stručnjaka u svom poslu. No, evo mene na oko 5000 metara u pokušaju da se aklimatizujem i nastavim uspon. Pomaže tim i vođa. Za sada sve ide u prilog penjanju. Ipak, potrebna mi je ljubav najbližih, više nego ikad. Trenutno je to mnogo više nego što mogu da im uzvratim. Tek sa tim bih možda nekako izgurao sve u šta sam se, kako ovde, tako uopšte, u životu upustio. Piše član ekspedicije Dejan Apostolović 10. septembra. Znači, šta ima nova? Ništa. Šator bilo pretoplo, sad je hladno. To sve desilo za jedno... klimaks. To se sve desilo za jedno pola sata. Temperatura je od plus 40 pala na, sad ne znam koliko. Tu možda oko minus, uvek počelo da ledi. 40 je bilo u šatoru? 40 je bilo u šatoru. Da vidimo, ovdje se to sprema. Spremamo čaj, toplu vodu. Za noćas Leskovačku mučkalicu, ako Bog da, Banja Lučki Ćevapčić, sve ostalo, evo, gafa u dobrom raspoloženju. Ja mogu početi? Može. Daj da skinjem naočar, ima naočar, nisu slučali. Da budeš mlađi. Ne mogu ja biti više mlađi nego što jesam. Dakle, ja sam sinoć, ja sam gafa iz Sarajeva, Bosanac. Sinoć sam došao posljednji u kamp, a došao sam i zahvaljujući Simoni, evo je, Biri. I poklonio sam joj se sinoć dva puta zbog toga. Međutim, da kažem nešto o dvojici mojih cimera ovdje. Moji cimeri su očekivali, jer ih je Zdena prevario, da postoji mogućnost da u visinskom kampu na C1, gdje smo sada, bude jedna od ovih djevojaka. A onda su dobili jednog gafu. Međutim, oni su meni tako lijepo dočekali, da su razbili onaj stereotip o lijenim crnogorcima. Ništa mi nisu dali da radim. Sve su mi oni, hoćeš vode, hoćeš čaja, hoćeš supu, hoćeš ručak, hoće danas da oni snijeg donesu. Ne može, ja sam donio snijeg. Eto toliko, sad se jedan. Gdje? Ne vidim. Ova ide. Aha. Stavno ova ide.
11. septembar. Od jutra spada sneg i nema nameru da prestane. Ekipa je danas otišla u C1 i tamo će imati dva noćenja. Imali smo nekoliko kontakata radio vezom i svi izveštaji su više nego dobri. Jedino su od ovog novog snega na istočnoj steni i Manaslua ponovo krenule lavine. Nismo dovoljno daleko od njih. Jedino što nam ne daju da spavamo zbog silne buke. Ti se spavaš. Milan.